Mama Elia. Ne gledaj me tako, Garfielde. Prognoza je rekla da će biti sunčano sa temperaturom od 26 stepeni. Kada to kažu, uvek pada kiša. Baš nemam sreće. U poslednje vreme sreća me zaobilazi. Dobro je. Kiša je stala. Idem malo da pecam. Ej, divna duga. Znaš šta se nalazi na kraju duge, Odi? Ćup sa zlatom. Da, na kraju svake duge nalazi se ćup sa zlatom kojeg čuva vilenjak. E, baš je tupav ovaj pas. Stvarno je poverovao u tu bajku o ćupu sa zlatom. A u stvari će ga čekati dug put do kraja te duge. A moj ćup sa zlatom! Neko je uzeo moj ćup sa zlatom! Nepogrešivo! Svaki put kad se pojavi duga, pojavi se i tragač sa blagom! Odi će se uskoro vratiti. Još malo loše sreće. Verovatno će hteti da mu bacim štap ili tako nešto. Moram da se naspavam. Ne, ne želim da ti bacam ćup sa zlatom kako bi ga dohvatio. Stalno to radi. Traži da mu bacam ćup sa zlatom. Zaista? Ovo je stvarno ćup sa zlatom. Moj! Da vidimo, ko je uzeo moj ćup sa zlatom? Njegov je. Molim te, mala maco, vilenjak nije ništa bez svog ćupa sa zlatom. Molim te, vrati mi ga. Mogu da te nagradim. Mogu da ti dam šta god poželiš. Dobro, hoću dva ćupa sa zlatom. Ne, tri. I koju picu pride, pa i malo lazanje. Osjećam da ti je potrebna sreća. Mogu to da popravim kako bi te u buduće svuda pratila. Puno sreće. Koristiš svoju glavu, što je dobro. Evo i čarolije za sreću. To baš i ne izgleda kao sreća. No, ovo je čisto gubljenje vremena. Kiša je oterala ribu na samo dno. Izvoli, Garfielde, namotaj najlon dok odem po auto. Zašto bih ti ja namotavao najlon? Zašto? Odi, upecao sam ribu. Ne, ipak je ona upecala mene. Ovo mi se i dalje ne čini kao sreća. Kakav ulov! Garfielde, ti si najsrećniji mačak na svetu. Ako sam Srećković, zašto je ova riba na meni? Svesta ću je baciti na roštilj. Ne, nisam srećne ruke. Kao prvo, tako veliku ribu ne mogu da jedem bez tartar sosa. A gde da nađemo 300 litara sosa?
Ovde Trans Tartar, mi smo kompanija specijalizovana za prevoz tartar sosa, a trenutno imamo problem sa motorom. Ponavljam, gde ćemo naći 300 litara tartar sosa? Tako nešto prosto nikada ne pada sa neba. Razumem, Trans Tartar. Savetujem da smanjite težinu letelice ispuštanjem 300 litara tartar sosa. Primljeno! I dalje se ne osjećam kao Srećković. Osjećam se kao Skuša. Ej, možda ima nečeg u ovoj priči o sreći, Odi. Recimo, kao kada bih poželeo sladoled. Ovo nije loše. Još uz malo preliva od čokolade. Moram da pronađem način da unovčim svu ovu sreću. Za nekoliko trenutaka izvući ćemo pobednički listić, a srećni dobitnik će osvojiti 30 zilijardi dolara. 30 zilijardi dolara? Evo prilike za mene! Evo i mog listića od stare. I dobitna kombinacija je 7777777777773. Kakvo iznenađenje. Nalazim se ispred novog zdanja koje je nedavno kupio Garfield, mačak zilijarder. Raskošni dom ima 84 sobe, a u više od polovine smeštene su lazanje. Divan lagani obrok. A sad, gde je moj butler? Želite li još nešto, gospodine? Izvinite, gospodine, neko je na vratima. Ja ću. Nisam hodao nekoliko dana. Odlično je biti bogat. Imam sreće što sam ovoliki Srećković. Zdravo živo, rođače Garfielde! Nisam ti ja rođak, kogod da si. Bilo nam je jako drago što imamo bogatog rođaka. Svi smo jedva čekali da dođemo i uselimo se kod tebe. Svi? Zvona na zadnjim vratima? Ko bi to mogao biti? Mačak Garfield, ovde sam da vas nagovorim da uložite nešto od onih 30 zilijardi dolara u prosperitetan posao, električni jojo. Samo nekoliko milijardi imaćete deo ovoga, a zatim možete da uložite ostalo u posao mojih prijatelja. Uložite u moj posao! Ne, ne, u moj! Ili treba 13 miliona i dobijete garantiju za promet. Evo vam ugovor, molim vas! Napokon sam sam i nikome ne juri za pare. Gospodine Garfield, ja sam državni činovnik, a vi dugujete porez na onih 30 zilijardi dolara. A to je državni porez, zatim PDV, onda porez na vrištanje, onda treba da date porez za sebe drugu decu. Hej, dok sam ovde, zakupljat ću kanalizacioni porez. Moram da se rešim sve ove sreće. Babo! Babo je! Moram nekako da povratim svoju lošu sreću. Prolaženje ispod merdevina je loša sreća. Razbijanje ogledala je loša sreća. Ulaži u moj posao! Garfielde, zašto si me prefarbao crno? Ne zapitkuj previše, samo mi pređi put. Loša sreća je i kada ti crna mačka pređe put. Do sada sam morao da se rešim sve one sreće. Onda ću nešto da ručam. Možda sendvič od sardine. O ne! I dalje me prati sreća.
Odi, sećaš li se gde si pronašao onaj čup sa zlatom? Ja. Vodi me tamo, s mesta. Moram da nagovorim vilenjaka da mi oduzme sreću pre nego što me uništi. Dakle, tražiš da povučem svoju čaroliju za sreću, jel tako, Maco? Molim te. Razumeš da ti oduzimanjem sreće oduzimam i onih 30 zilijardi dolara? Uzmi ih, molim te. Kako želiš, Maco? Odi, mislim da je moja sreća nestala. Postoji način da to proverimo. O, što bih voleo da mi s neba padne nekoliko lazanja. Nestala je. Idemo, dečače. Hajde da nabavimo nekoliko lazanja na nesrećni način, tako što će ih John platiti. Taj mačak je zaista naučio dragocenu lekciju. Svako je kovač svoje sreće. On je dobio to, a ja sam dobio 30 zilijardi dolara. Jo, baš sam Srećković. Gospodine O'Rourke, ja sam državni činovnik, a vi dugujete porez na tih 30 zilijardi dolara. Da vidimo, državni porez, 9 zilijardi. Baš sam Srećković. 4 miliona. Veliki Srećković. Porez na izdisanje 11 miliona. Porez na platanje 3,6 miliona.